da nam je Fortnite, da nam je uop, evo ga. Dobro došli u ovaj item shop review. Ako vi igrate Fortnite, ako ste naletili na ovaj video i želite da dobijete free red nighta, lajkujte video, subscribeajte se na kanal i upišite sa kod dola GG u item shop i mogu vas počastiti sa free giftom. A ne, pozdravam. Nisam ulazio u shop, ne znam šta ima u shopu. Sad ćemo da vidimo. Sigurno ima nešto dobro. Da, ima svašta, bura za ovaj shop, ima treba 20 minuta, ali idemo brzo. Tuzi slide, emote, ne sam da ga puštam da mi se ne copyrighta nešto. Imamo Weathers Black, znači imamo pickaxe ovaj. Da vam pojača malo zvuk da možete čuti bolje. Ništa posebno, imamo Who skin, to ste svi videli, svi znate ovaj skin. Imamo Love Rangera, dobar je, dobar je. Nije loš, krila brutala. Imamo pickaxe njegov. Mnogo mi se sviđa ovaj pickaxe, imam ga. Idemo dalje, valjda nisam nešto preskočio. Imamo Reti. Reti, evo ga, Puma, Matori, Paco. Imamo ovaj skin, dobar skin, mnogo mi se sviđa, baš je bruka, nešto fazon kinesko nešto, nemam pojma. Ovdje piše valjda 18+, nemam pojma. Nije loš, dobar je. Pickaxe za 500 V-boxa, šta hoćete više, mislim ono. Imamo Survival Specialista, 1200 V-boxa, nije loš skin, trehard na max. Ovaj skin, ovdje je Brut Navigator, imam ga, nije loš. Imamo Cityscape, nice, ovo mi se sviđa. Kako izgleda, iskreno. Vidio pambura, ali nema mesta da stane. Sviđa mi se kako izgleda. Aha, dobro je. Imamo Electro Swing. Imamo Feeling Jaunty, imamo Slow Clap, ali sada, braćo, šta je ovo? Ovo sam sad upravo video. Ovo je skin, a ovo je Flash, ne seri, evo ga Flash, ubacili Flash u game. Dobar skin, sviđa mi se njegove pantalone, gore, sve ono, baš je bruka. Pickaxe su bruka, brate. Ima 3-4 zvuka pickaxe, sviđa mi se. Wow, brate. Za 2200 V-boxa bolje od Red Knighta. Bolje da sam dobio Red Knight. Hvala puno mom bratu koji mi je gifto Red Knight iz mog grada. Hvala puno, brate. Moj veliki pozdrav za tebe, kralju. Hvala ti puno na giftu. Deadpool. Imamo ovdje neki set. Imamo Deadpoola i pandicu. Ravenpoola, tačnije, i pandicu. Sa njihovim backblingovima. A ovaj backbling mi je bruka. Jako mi se sviđa. 2000 V-boxa nije uopšte skupo. Lepo izgleda. Imamo Dragon Corn Glider, lamica, meni je slatka. A buđi, buđi, buđi. Okej, okej. Imamo ovaj pickaxe, sranje. Ovo je emote, koliko sam samo gifto, najjače emote ikada. Koliko sam smaro ljude ovim emoteima. Ovo je Marvel, ono nazva, dobro, ovo imam, znamo. Ovdje možete dobiti sve ovo odjednom ako želite da kupite. Imamo Cable, znači... Gasi kablove, mota i mešalicu. Baš je velik lik, plaši me. Imamo ovu malo, ovo je pack 3000 V-boxa, dobijete ovo. Dobijete ovo, ovo. Ovaj skin mi je bruka, ima dobro dupe. Ovo i ovo. Dobro, šemo dalje. Dobro, to je ona posebna nešto, fazon. Imamo... Ovo mi se sviđa, dobro izgleda. Dobro izgleda vrep. Da, bruka, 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 bruka. 2600 V-boxa. Možda mi se čak ovo i najviše sviđa. Ovo mi je Ghost Rider, ljudi. Ako ste gledali taj film, ja sam ga gledao još kao klinac. Ja sam ga gledao kao klinac još. Imamo Silver Surfera iz Marvela također. Backbling je bruka, apsolutno strava izgleda, 1500 V-boxa i nije skupo za oko brutalan skin. Deadpool mi se, ovaj, Daredevil mi se mnogo sviđa, najviše zato što znam njegovu priču i gledao sam seriju. Preporučujem svima da je pogledate, bruka je serija, apsolutno bruka je serija. Neću da vam pričam ništa više sem toga. On inače ne vidi, on inače slep, ali čuje samo. To je haos, ono, haos, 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 nekom invita, Stefan je bahanu. Dobro, glider, dobar. Da, dobro izgleda, ovdje imamo fazon sve od njega, sviđa mi se. Imamo, ovo i ovdje, vidite, emote također, sviđa mi se.
Imamo Hulka, Hulk Smash Pickaxe. Ovo govno, ovo je teško sranje, ovo nikad ne bih kupio, neću ni da gledam. Snap, hvala na ovom giftu, mnogo mi se sviđa ovaj gift. I naravno imamo Blade-a, braće moja. Ali opasan ovaj Blade. Imamo njegov glider. I imamo samog Blade-a, također tu je njegov mač. Wow, koji se strava čuje. Mnogo mi se sviđa. Mislim sam da će da udari nogom ovo i da odleti. Bio bi bolje fazon da je to i uradio. I to je otprilike, braćo, ceo shop, verovali ili ne. Ja ga završim za 6 minuta, easy. Znači, ja mislim da nisam ništa preskočio. Da, ovo nismo videli, evo. A još ovo. Bruka glider. Bruka glider, braćo. Pikeksi. Evo ga još ovo i ovde. I ovaj nije loš pikeks, iskreno. Sviđa mi se ovo što se vrti. Dobro. Da, i ovdje imamo ovaj ceo set od jednom fazon. Ovaj glider je, ovaj pikeks je bruka. Da imam V-Bucks sa sebi ovo kupio ljudi. Znači da imam V-Bucks sa sebi ovo kupio. Vidite ovdje šta ima. Bruka shop. Bukvalno da biraš. Ono fazon kad ne znam više šta da urade, dođu i ubace fazon 30 itema. Kupite nešto, molim vas. Ali sa sa kodom dola GG. Ovdje piše nešto fazon scam ovo ono, manite bre Kenyu. Znači, ko bude bio kupio nešto sa mojim sa kodom, snimi video da je kupio nešto, može dobiti gift od mene, tako da izvolite ljudi. I sada je došlo vreme da se oprostimo. Nadam se da ste uspeli da vidite šta je u ovom item shopu i uzmete u obzir da ću pokušavati što redovnije izbacivati item shop review videe. A vama ako je dosadno uvek možete da pogledate neke moje videe što sam izbacio, podržite pesmu koja će da izađe na ekran sad posle ovog na kraju videa. Podržite pesmu koju smo izbacili opet na ovom kanalu. Ne znam, šaljite subscribe-ove, donacije i ostalo, uđite na naš Discord server i tamo možete se reklamirati svašta nešto, dobiti rankove, youtubere i šta ti ja znam. Također, imamo neke još stvari koje su vam možda potrebne u private, ako ste streameri, želite da dobijete neki boost, javite se, može sve da se sredi. I to je to. Veliki pozdrav za sve vas, ljudi moji. Ljubim vas dole tamo da niko nije. Poljubite mamu, tatu, zagrlite sestru, brata, kažite volim te. I bit će vam mnogo lepše posle toga kad budete to uradili. Tako da, to je to. Ljubi dole tamo da niko nije. Veliki pozdrav za vas. Od sada pozdrav ide ovako. Vidimo se. Ćao. Ako kao nešto izlukaš, nema me. Razumeš, vi sad. Zlo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predik.